Šabat šalom. Nadam se da ste svi dobro i da vam je današnja subota bila blagoslovena. Meni jeste. Ja sam juče govorio negde u, ne znam kako se zove mesto, zaboravio sam ponovo, Dehran, znam. Kako? Šuto Orizare, dakle još jedno 10 puta pa će da uđe. Bilo mi je i tamo lepo i danas u Negotinu i evo ponovo sam zajedno sa vama. I drago mi je što mogu da otvorim Božju reč sa vama. Imate pozdrav od moje supruge koju sam čuo i video preko telefona i ona vas pozdravlja. Ona je trenutno u Smederevskoj Palanci, pošto je njena majka imala 93. rođendan u četvrtak, prošlo pre 2 dana. I ona je imala nogu povređenu, pala je u Jerusalimu i šta da kažem, bio je gips, pa posle bila neka plastična čizma i evo sada ide, ali ne može više da hoda, treba još jedno možda 2-3 meseca prakse. I tako da je odlučila da ne dođe sa mnom. Ja sam bio u Makedoniji, baš sam gledao u Skoplju pre 49 godina. To je bilo jako davno. Puno njih se nije ni rodilo kad sam ja bio. A ja sam upravo pevao ovu pesmu na makedonskom, koju ste vi pevali, baš tu pesmu. I mi smo snimili iz Niša, jedan oktet je bio sa Brankom Nedanevićem, snimili smo puno pesama na makedonskom za Glas nade. Ali to je bilo, da kažemo, jedno drugo vreme, u prošlom veku, kao što mi možemo da kažemo. Bilo mi je drago, vrlo često sam dolazio sa Čikaduškom Radosavljevićem i on je isto bio makedonski zet, zato što je njegova žena Mare iz Kavadaca. Bila tamo i tamo smo često išli zajedno, oni su imali 2 sina, Borko i Saša, i to je bila moja generacija i mi smo često pevali zajedno. Naš kvartet je išao zajedno sa Čikaduškom ili sa Čika Momirom, tako da smo obišli uzduž i propreko lepu Makedoniju. I ono što mi se najviše sviđa, naravno to je bio ajvar, bez toga nema ništa. I zamislite vi, hrana je otprilike ista kao ovde u Izraelu, ali oni nemaju ajvar. I to mi je bilo najteže da prihvatim, jer sam ajvar imao u Čikagu, tamo ima puno radnjih gde možete da kupite, i u Kanadi, ali u Izraelu nema nikada. Daćemo ti džabe recept da im odneseš nam. I ja sam pitao u ruskim radnjama, pa kako to da vi nemate? Pa imamo nešto, neko se zove ljutenica, ali nije to to. To nije baš pravi makedonski ajvar. Evo, takva je situacija, šta da radimo. Da vam kažem samo nekoliko stvari. Prva, da li znate da je Jerusalim grad koji se zidao na kamenu? To znate verovatno, a možda niste bili sigurni. Jerusalim je grad koji se zidao i još danas se zida na kamenu. I to ona je velika stena, neverovatno jake, sve je to izvanredno. S druge strane, Jerihon je grad zidan na pesku. To možda niste znali. I onda možete da razumete kada Isus kaže, mudar čovjek koji sluša moje reči i sprovode ih u delo, on je kao čovjek koji zida kuću svoju na kamen. Dakle, on je kao osoba iz Jerusalima. On je kao Jerusaljani. Drugim rečima, mesto koje Bog je izabrao da živi. Bog je izabrao da živi na kamenu. Eto, tako je realnost. I ako se sjećate kako je prvi hram bio sazidan, to je bilo na kamenu. Zašto je on izabrao kamen? Zašto je on izabrao da napiše 10 zapovesti na kamenu?
Zato što njegovo evanđelje, njegova poruka, njegova osobina da je on za uvek. On traje, živi večno. I onda je rekao, ja hoću da živim u gradu. Ja sam izabrao, Bog je izabrao i lepo je rečeno Davidu, drugoj Samuilovoj se kaže, Bog je odlučio da živi u Jerusalimu, u gradu sa zidanom na kamenu. Moja žena je 2 puta iskusila da je loše kad padnete na kamen i tako je polomila i ovde ruku i sad skoro je polomila petu, ali evo, Bogu hvala, zaboravila je gips i nadam se da će sve biti dobro. Kamen je nešto što opisuje jako dobro Jerusalim u čitavom kontekstu. Vi morate da znate da je pustinja 5 kilometara od Jerusalima. Samo 5. Čim izađete iz grada, ima jedan tunel, prođete kroz tunel i počne pustinja. 2 do 3 puta godišnje ja se parkiram negde i vozim, na primjer, u prodavnicu ili idem nekog da posetim i provedem tamo 2 sata. I kad izađem napolje, a ona je bila pustinjska oluja, i vi ne možda prepoznate vaša kola. Jer ovoliki sloj možda, da kažemo, toliki sloj prašine je kao preko vaših kola. I onda vi prođete i brišete prvo kola da vidite koja je boja, da biste pronašli vaše kola i stavili ključ u vrata. Dakle, to je normalno tamo. Šta imate osim peska? Kamen. To je sve. Najverovatnije da je Jerusalim grad koji je dugo godina bio poznat kao grad u kome se moli Bogu. Da li ste čuli da postoji 2 hrama, prvi i drugi? Koji je prvi hram? Prvi je Solomonov hram, drugi je Irodov hram. Jer je Irod učinio da je taj hram jako veliki. U tom hramu je Isus propovedao. Pored tog hrama, dakle, van grada je Isus i razapet. Ali je, da kažemo ovako, njemu suđeno u Irodovoj palati. Ja sam nešto malo pokazivao slika u Negotinu, ali ne bih želeo da budem previše dug. I onda sam zapazio da kada dođete tamo u Jerusalim, sve je u kamenu i sve je u pesku. Naprimer, kada odete u City of David, to se zove grad Davidov, zaključit ćete da je gotovo taj grad bio neosvojen, jer je strmina grada bila ogromna, a svugde okolo imate pesak. I ne znate šta je gore. Kako ćete vi kao vojnici da gazite po pesku? I kako ćete da se verete po kamenu? Kad budete došli u Izrael, ja ću vam pokazati rupu, otvor, koji se zove Warren Shaft, kako su izraelski vojnici uspeli da uđu gore i iznutra osvoje grad, jer drugačije nije bilo moguće. Neko je njima izdao mogućnost, trajni prolaz da dođu. Dakle, Jerusalim je grad kamena. I jako je lep. U isto vreme svugde okolo se nalazi pesak. Zašto vam to govorim? Zato što je Isus išao na kušanje na mestu gde se nalazi pustinja. A evo da vam postavim jedno malo pitanje, jer ovde piše negde, da uzmem da probam da vidim kako znam da čitam makedonski. Luka 15. glava. Molim vas, otvorite Luka 15. glava. To će biti korisno. Pre nego da uđemo, ovo je samo uvod. Sad ćemo mi da uđemo u predmet. Luka 15. glava nam kaže
od početka. Vi znate, u toj glavi se govori o 3 priče. Imamo priču o izgubljenoj ovci, priču o izgubljenom dinaru i onda imamo priču o izgubljenom sinu. I evo šta se kaže. Izvinite ako loše čitam. No Isus im ja kaže ova parabola i reče: koji od vas, ako ima 100 ovci i ako zagubi samo jedna od njih, nema da gi ostanatite 99 šta kaže tekst? Pustina sam. To dakle znači da je on čuvao ovce u pustinji. Kako možete da čuvate ovce u pustinji? Šta su jeli tamo? Kako? Šta su tamo jeli? Šta su jeli u pustinji? Ovce prste, jer između stena izlaze male biljke i onda i jedu. I oni to vole i to je jako dobro i vrlo kvalitetno mleko, jako dobar sir. I danas beduini žive na isti način. I čuvaju ovce u pustinji. I vi vidite sve onako žuta boja, kao pustinja. I kažete, kako je moguće da toliko puno ovaca žive tu? Beduini su naučili i oni znaju i velike pare zarađuju. Jer to je najbolje mleko i da kažemo, sve je najbolje što god oni tamo proizvode. A još uvek, iako su bogati, beduini žive po čatorima. Jer su tako naučili, to je tradicija. Živeti u teškim okolnostima je normalno u Izraelu. Retki su oni koji žive u dobrim okolnostima. Mislim na vreme Isusa Hrista. I tako da kažem, najbitnije u životu nije popraviti uslove. Najbitnije u životu je popraviti odnose. To je najbitnije. Jer ukoliko vi popravite uslove za život, pre ili kasnije doći će loši uslovi. Jer smo takvi. Evo šta da kažem, i ja u 60 i nešto godina drugačije se živi nego u 40 i nešto godina. I drugačije se živi nego u 20 i nešto godina. Kada živite u 60 i nešto godina, onda vidite da morate jako puno da usporite. I mnogo vam je bitno kakvi su uslovi. Jerusalim nas uči da uslovi nisu toliko bitni koliko kvaliteta naših odnosa. I razmišljajući o činjenici da je Jerusalim grad molitve. Zašto je on grad molitve? Zato što je hram kuća molitve. Kaže, dom moj, dom molitve. Ja bih danas želeo da vam govorim o molitvi i uzet ću Novi Zavet, da malo radimo poznate tekstove. Ja sam odlučio da radim poznate tekstove, jer taj poznate tekstove jako loše razumem. Naučili smo već napamet i oni nam ništa o tome ne govore. Dakle, ja vama dolazim iz Jerusalima, koji je grad molitve, gde je bila kuća molitve i gde je Bog odlučio da živi sa svojim narodom. I želim da vas oduševim da i vi odvojite vreme za molitvu. Ja sam to nazvao blagoslov posredovanja. Ja sam imao 12 prezentacija iz poslanice Jakovljeva, ja ću sada da govorim o posljednjoj 12. prezentaciji. I evo da li neko hoće da pročita? To bi bilo bolje nego ja da čitam. Jakov 5, 13 do 18. Ko će da dođe, možete da dođete pred mikrofon, da svi čuju. Jakov 5, 13 do 18. Strada li nekoj među vas, neka se moli. Vesel li je nekoj, neka go hvali Boga. Боледува ли некој меѓу вас, нека ги повика старешините на црквата и тие нека се помолат над него и нека го помазат со масло во името на Господа. И молитвата на вера ќе го спаси болниот и Господ ќе го крене. И ако направил гревови,
ќе му бидат простени. И така исповедајте се ги гревовите еден на друг и молете се еден за друг, за да оздравите. Делотворната молитва на праведникот има голема сила. Илија беше човек по природа ист како и ние, и се помоли со молитва да нема дожд, и не падна дожд на земјата 3 години и 6 месеци. И пак се помоли, па небото даде дожд, и земјата го произведе својот плод. Puno hvala. Jako lepo pročitano, da vas samo podsjetim da poslanica Jakovljeva govori o bratskoj vezi, ljubavi u crkvi. 15 puta, u 5 glava, 15 puta Jakov kaže braćo, ili braćo moja, ili ljubazna braća. On to upotrebljava jer smatra da je jako bitno da naglasi bratsku ljubav. Ajde kažite vi meni, kada čitate knjigu Otkrivenje, Isus je ispričao i da kažem izgovorio 7 govora, 7 crkva. Prva crkva je bila Efes. Koja je primedba stavljena crkvi u Efesu, koji predstavlja prvu crkvu, dakle crkvu iz 1. veka. Koja je primedba? Imam na tebe nešto što si prvu ljubav zaboravio. Dakle, prvi problem nije bila doktrina. Prvi problem nije bilo deljenje hrane. Iako izgleda da je to tako bilo. Iako izgleda da su se raspravljali po mnogim stvarima. Najveći problem je bio problem nedostatka bratske ljubavi. To je očigledno kada mi vidimo tu. Zato on kaže, molim vas, pokažite ljubav jedan drugom. A šta ćemo da radimo kada dođemo u krizu? Evo odgovora na pitanje koje nam je sada ova devojka čitala. Prva stvar, kao što mi kažemo, ako neko od vas strada, neka se moli Bogu. To je vrlo jednostavan odgovor. A ja sam zapazio dok sam čitao Jakova da postoje 3 razloga zašto nemamo efikasne molitve. I ja bih želeo da ih podelim sa vama. 3 problema za posredovanje. Prva stvar je veliki problem za molitve, što su molitve preduge. Preduge. Ja se sećam kad sam bio u Niškoj crkvi. I onda imamo mi bogosluženje i onda pita onaj za katedre da se moli brat taj i taj. A mi mladi se pogledamo i prevrćemo očima. Znate, opet on. Jer je on imao običaj da počne sa prvom Mojsijevom i neki put da završi sa Otkrivenjem. I po koji put stane u psalmima i ostane jako dugo. I to bude po 10 minuta. Najmanje. A neki put i više. I mi svi uzdišemo. Spurgeon, koji je bio poznat govornik, je rekao, izvesna braća se mole na kilometre. I razumete šta to znači na kilometre? Neki se mole na kilometre, ali prava molitva se ne meri po dužini, već po težini. Jedan jedini vapaj duše pred Božjim prestolom daje veću puninu molitvi nego najlepše poetsko izražavanje velike dužine. Dužina nije bitna. To je čak i Isus rekao na gori blaženstva. I on je rekao, ima oni koji se mole da ih ljudi vide i mole se sa puno reči da bi videli ljudi da su pobožni. Dužina molitve ne pokazuje koliko ste vi pobožni. Obično mi kažemo da oni koji vole idu direktno i kažu direktno što misle. U Izraelu jezik je jako kratak. I oni direktno, sve, kako da kažem, ne obilaze okolo. Ja se sjećam jednom kada je moja ćerka, Sonja, krenula u školu. Mi smo živjeli pored škola. I ona je stalno, redovno, čim dođe
odmor između časova, a on ode na prozor i zalepi svoj nos. I tačno posle kad se završi odmor, ja vidim trag njenog nosa. Ona je zalepila nos i gledala decu kako se igraju. Ali, kad je ona trebala da ide u školu, ona se uplašila. I nije voljela. I ja je odvedem. I ona plače, neće da ostane u školu. Ja kažem, moraš kao sva deca da odeš. I ja sam onda primetio da je njena učionica bila naspram naše zgrade, tako da smo mogli da je vidimo dok sedi u učionici. Ja kažem, idi tamo, pa kada uđeš, onda ti meni mahni i ja ću tebe da ti mahnem, tako da znaš da se vidimo. I jedva je prihvatila da ostane. I to je bilo gotovo da kažemo 3 nedelje. 3 nedelje se mučila. I onda se opustila. I onda je sve bilo okej. Jer je videla da to nije ništa strašno da se ide u školu. I jednog dana, vrlo brzo posle 3 nedelje, dođe moja ćerka, imala je tašnu koja se stave na leđa, znate, ovako. I ona uzme i skine tu tašnu i baci je na jednu stranu, sedne na kauč i kaže mami, šta ima da se jede? Eto, to je sve što je rekla. Nije rekla ni dobar dan, niti da kaže, bilo je super ili nije bilo, nego odmah samo bacila tašnu, sela na kauč i rekla, šta ima da se jede? I mene tako oduševilo jer sam video da se ona osjeća lagodno. Jer je došla posle škole i sve je okej. Ja sam taj primer uzeo jako često kad sam govorio u mojim propovedima, kad sam govorio o molitvi. Moja ćerka nije došla iz škole i rekla, mama, ja znam da me ti voliš. Ja znam da kada sam bila mala, ti si se brinula za mene, pa si mi prala pelene, pa si mi dala da jedem, pa si me vodila kod doktora, i tako dalje, i tako dalje. Vi možete da razumete kako je to bilo. Jedan dugi uvod. I pošto znam da me voliš, i pošto znam da si se brinula, ja znam da si ti spremila večeru. Da li možeš da mi kažeš, a šta će biti danas za večeru? Vrlo često mi tako, zato što se ne osjećamo lagodno sa Bogom, a mi vrtimo u krug. Znate kako to dođe? I onda pričamo, Bože, hvala ti, ti si me čuvao kad sam krenuo iz Srbije, pa sam stigao, svugde si bio sa mnom. Ma to Bog već zna. Zašto mu pričaš to? Jer on to sve zna. On zna bolje nego što ti znaš. Ne treba da ideš okolo da ulepšavaš tvoju molitvu. Jer Bog hoće da čuje koja je tvoja potreba. Hoće da čuje iz tvojih ustiju. Zato nije potrebno da se molimo dugim molitvama. Čak i Ellen White kaže nešto što mi bilo začudilo. Dugi, prozni govori i molitve su van mesta bilo gde, a posebno na javnim sastancima. Oni umaraju anđele. Jer ti vi razumete šta je to? Vrlo često naše molitve umaraju anđele, kao i ljude koji ih slušaju. Naše molitve bi trebale da budu kratke, sa jasnim, direktnim izražavanjem. Neka Duh Sveti priprema srca, oni koji služe Bogu. I tako će nestati svaka formalnost i dosadnost. Slušajte ovo dobro. 1 ili 2 minuta je dovoljno za bilo koju običnu molitvu. 1 ili 2 minuta. Evo da vam kažem ovako, kada dođe vreme za molitvu, mnogo bi bolje bilo da imamo 10 ljudi koji se mole 10 molitve od 1 minute, nego da slušamo jednoga koji se moli 10 minuta. Jer one od 10 minuta će da nas uspava. Jer to je otprilike tako. Dakle, prva stvar koja komplikuje molitvu posredovanja je duge molitve. Druga stvar
koje vrlo često može da se desi, a to je oholost. Oholost sprečava efikasnost molitve. Jeremy Ham kaže, mi se možemo moliti bilo gde, pod uslovom da se molimo iz pravih razloga. Moliti se iz oholosti do nas donosi zemaljski rezultat. U svemu što radimo, moramo se usredsrediti na Hrista, a ne na nas. Isus Hristos je puno toga uradio za nas i naš odgovor za njegov dar spasenja bi trebao da bude da pokažemo ljubav ka njemu i da ga stavimo na prvo mesto u našem životu. Osim toga, kad usmerimo našu pažnju isključivo na njega, mi sabiramo sebi blago na zemlji. Mi ne trebamo da se hvalimo Bogu šta smo dobro uradili. Jer što god smo uradili, sve je njegovo. Vi bez mene ne možete učiniti ništa. Dakle, naše zasluge su ništa. Jedino što, sećate se fariseja. Šta je farisej rekao? Hvala ti Bože, pa ja i postim 2 puta u nedelji i činim dobro i dajem 10 i tako dalje i tako dalje. I još sam bolji od ovih koji su preljubočinci, koji su nepravedni i čak ovaj farisej. A mi gladni. U molitvi mi ne trebamo da budemo gladni. Bog treba da bude gladan. Isus Hristos treba da bude gladan. Treća stvar je nespremnost da se sledi Božja volja. Ellen White je rekla, a slušajte dobro, ovo su opasni tekstovi. Ja se ne usuđam da pričam tako. I onda se ja sakrijem iza onoga što je rekla Ellen White. Ona je rekla, vidjela sam da Bog ne može da prihvati neurednu i prljavu osobu kao hrišćanina. Ko bi to danas rekao? To ne smije niko da kaže. Ko sam ja pa da kažem nekomu nemoj da budeš prljav i neuredan? A Ellen White je rekla, Bog ne može da prihvati neurednu i prljavu osobu kao hrišćanina. Njegovo nezadovoljstvo se pokazalo prema takvim ljudima. Isus treba predstaviti našu dušu, duh i telo pred svojim Ocem. I ukoliko nismo čisti i uredni, mi ne možemo biti predstavljeni pred Bogom. Dakle, kad se ja molim Bogu, onda bilo kako, preko anđela, ja ne mogu da vam objasnim sve detalje, kroz posredovanje Duha Svetoga, jer Duh Sveti zna kako da iskaže ono što mi ne možemo da iskažemo. Stigne vest do prestola Božja. Onda Isus Hristos predstavlja, kako on kaže, predstavlja Bogu naš zahtev. A Ellen White kaže, ma nemoguće je da Isus treba da predstavi našu dušu, duh i telo, ukoliko mi nismo čisti i uredni. Videla sam da se kuće svetih moraju držati uredno i čisto, bez prašine, prljavštine i nečistote. To je bilo vrlo strogo. I onda sam ja počeo da razmišljam o tome. Zašto je ona to tako napisala? Ma to je logično. Mi pričamo, postoji ona čuvena izreka, čistoća je pola zdravlja. A to nije uzalud napisano. Ne može neko da traži da se molimo za njega, da bude isceljen, da bude zdrav, ukoliko u isto vreme on živi u haosu. Bolje neka prvo reši haos i onda će biti jednostavnije da živi normalan i zdrav život. Sećam se, možda ste čuli neki Jordan Peterson, ako odete na internet, pronaći ćete puno njegovih videa na YouTube. Postavili su mu pitanje, koji je prvi korak ka uspehu? Prva stvar, ako ja hoću da promenim moj život, kako ja da počnem? Ja bih rekao da ovo mladi trebaju posebno da slušaju. Postavili su mu pitanje, dakle, prvi korak ka uspehu. A on je bio vrlo direktan i reče ovako, počisti i pospremi tvoju sobu. To je prvi korak. Zašto?
Ako ti živiš u haosu i tvoj će biti u haosu. Stanje u tvojoj sobi zavisi samo od tebe. Niko drugi se ne petlja u tvoju sobu. To je tvoja soba. To je tvoja najbliža okolina. Nemoj prvo da tražiš da menjaš svet negde u glavnom gradu tvoje zemlje. I sad hoćeš da promeniš nešto tamo u Torontu, u Ottawa, Montreal ili bilo gde. Ti hoćeš da promeniš druge. Kaže, menjaj stvari tamo gde to možeš jednostavno uraditi. Od tvoje kuće. A kada naučiš da donosiš dobre odluke tamo gde ti živiš, onda ćeš postati kredibilan da pomogneš drugima da se oni promene. Jer jasno, prvo uzmi pa pospremi svoju sobu. I onda ćemo dalje da pričamo za sve druge stvari koje si ti sposoban da uradiš. Ako ti nisi sposoban, ja mogu da kažem da se desilo meni da vidim da je soba moje ćerke bila kao da je bomba bačena. Desi se to. Jer mladi teško imaju vremena. Teško imaju vremena. Jer život je tako interesantan. Oči nas vuku tako puno da nam ne daju dovoljno vremena da uradimo ono što je vremena. I ja sam imao ozbiljne konverzacije, a onda je ona je čutala, ona ništa nije rekla. I onda je prošlo možda gotovo godinu dana i kada sam ja slavio moj rođendan i to je bilo lepo. I ona uzela i kaže ovako, pogledaj ovu sliku. Evo, ovo je tvoja soba. I moja soba nije bila baš savršena. Nije bila kao da je bomba bačena, ali nije bila uredna. Evo kaže, evo to si to uradio, druga slika, treća slika, peta slika. Ajdemo zajedno da sređujemo svaki svoju sobu. To će biti jako dobro. I ja sam rekao da je ona mudro meni jako odgovorila. Nismo mi bolji od drugih i da kažemo, a njihove sobe su loše. Čovek treba da se organizuje na takav način da stvarno njegov život može da krene u najboljem mogućem pravcu. I ja potpunosti ju razumem. Ako se molimo za nekoga, taj čovek mora da živi uredno, čisto, da ima svež vazduh. Jer ako nema svež vazduh, pa neće dobiti ono što može dobiti iz zdrave hrane i svega ostalog. E sada, pošto smo rekli o tim 3 problemima, ja bih sada želeo da napomenem šta možemo naučiti iz ovog teksta. Prvo, možemo naučiti da je Bog uvek blizu onih koji hodaju dolinom sena smrtnog. Kaže, muči li se ko među vama, neka se moli. Mi zaboravimo da kada dođe do muke, da prva stvar koja treba da se uradi je molitva. Evo da navedem jedan primjer. Ja sam bio u Stuttgartu radio kao student 10 leta. Pošto sam imao moju tetku koju živi u Stuttgartu i onda sam iskoristio priliku i zaradio dobre pare za moju školu. I to je bilo lepo. Jednom, druge godine, ja se razbolim. I to ozbiljno. Počelo je sa, ne znam šta da kažem, sa plućima, kašnjenjem, onda temperatura, sinusi i tako dalje. I od jedare, da kažemo, četvrtak je bilo loše, a u petak kada sam radio, to je bilo katastrofalno. Sve odavde pa na gore me je bolelo. I ja kažem, hvala ti Bože, što dolazi vikend, da iskoristim vikend, pa da se vratim na normalno. A meni je taj posao jako trebao, zato što ako ne bi radio taj posao, ja bi morao da izgubim godine. Nisam imao pare, to su velike pare. I ja dođem kući i lekovi i čajevi i šta sve nisam vraćao. Što sam god čuo, sve sam probao. U nedelju ništa bolje. Nedelju naveče ne valja. I ja sam ovako skrojio moj plan. U ponedeljak ujutru u 6:30 počinje moj posao. Ja ću pre toga da idem u apoteku. I uzet ću, reći ću apotekaru
daj mi najbolji lek jer moram da idem na posao. I tako je bilo. Ja dođem u apoteku i apotekar me gleda. Kad sam ja pitao daj mi lek, on kaže imaš temperaturu, imam koliko i tako dalje. 38 sam imao. I on mi postavlja pitanja i gleda i kaže nije za tebe danas da ideš na posao. Vrati se kući. Ne mogu da se vratim, izbacit će me sa posla. I tako sam ja insistirao i on mi dao neke lekove. Kaže, ovi lekovi će da ti budu dobri. Ja stignem u 6:30 na posao i počnem da radim stvari koje su trebale, a moj šef obično dođe oko 7, pola 8 i kaže mi sve šta treba da se uradi u toku dana. A tog puta je došao jako trčeći je došao, jer se žurio da ide na jedno drugo mesto sa svojim šefom. I onda on meni kaže, Dragane, i brzo počne da priča. A ja sam radio u jednoj velikoj sali gde smo spremali vrata i prozore za gradnju. Pa trebaš da spakuješ 10 vrata i 20 prozora i imaš sve onako po propisu što treba da radiš. I tu je bila gomila vrata i prozora, velika količina i dođe taj moj šef i kaže ovo trebaš da uradiš prvo, broj 1 i da ispriča na brzinu, broj 2, broj 3, broj 4 i ispričao mi je nešto nekakav, a ja jedva gledam i bolestan i očajno bolestan. I ja pokušavam da mu kažem da mnogo brzo priča, ne mogu ni da kažem. I on je ispričaju i kad je bio pri kraju, čujem kako ga njegov šef zove i on otrča. Ja kažem, čekajte samo da vas pitam, ništa, ode. I ja sam tu ostao sam. I ja sam da kažem, ništa nisam zapamtio što mi je on objasnio. A s druge strane, ne mogu da radim jer sam bolestan. I ja sam rekao, Bože, nemam drugog rešenja, molim te, pomozi mi. I ja sam tu u mom životu najusrdniju molitvu izgovorio pred gomilom onih vrata i prozora. I ja sam rekao, Bože, meni su potrebne pare da budem student. Ako ja izgubim ovaj posao, jer ako odem kući, oni će naći drugog studenta. Imali ih je jako puno. I već sam vidio da su drugi izgubili posao. Ja kažem, Bože, ako ti smatraš da ja treba da izgubim ovu godinu, izgubit ću. Ali molim te, učini da mogu posao da izdržim. Daj da imam snage da danas uradim kako valja. I rekao sam u ime Isusovo, amen. Meni je bila glava u magli. A kad sam ja otvorio oči posle molitve, kako sam ja otvorio oči, tako je magla otišla. I ja sam za 3 sekunde bio zdrav. I ja nisam mogao da poverujem da sam zdrav. I ja sada pokušam da kašljem i nema ništa. I probam da dišem duboko da vidim šta će se desiti, nema ništa. Pipam se, gledam, merim temperaturu, nemam temperaturu. I prvo, jako se radujem, ali bio sam zbunjen i radujem se. I tek od jedan ja kažem, pa dobro, ali ja ništa ne znam što je moj šef meni ispričao. Propao sam. I ja dođem pred prvu gomilu stvari. I ja ne znam kako, ja i dan danas ne mogu da vam objasnim. I ja dođem pred tu i kažem, Bože, pomozi mi. I kako je, jer je moj šef tako brzo pričao, da ja ne znam toliko dobro nemački da ga razumem. I stanem pred tu gomilu stvari i malo po malo meni se vraćaju njegove reči i ja ukapiram šta treba da uradim i ja to lepo složim, spakujem i odnesem da oni nose na gradilište. I drugu, i treću, i četvrtu, čitav dan sve što mi je rekao, sve sam uradio. I još sam pola sata pre završio. I odem kod onog drugog šefa koga sam znao i kažem, a šta još treba da uradim? Završio sam sve.
I on mi da neki posao, pored svih onih poslova koje sam ja imao, i ja tu radim. I dolazi moj šef oko 5 sati i gleda, kaže, Dragane, šta je ovo? Ja kažem, ne znam o čemu se radi. Kaže, ja sam tebi dao posao za 2 dana, a ti si završio posao za 2 dana. A on uopšte nije razumio o čemu se radi. I ja sam jedva preživio u početku. Ja sam mislio da neću moći ništa da uradim. I onda sam ja toliko se zahvaljivao Bogu. I te posle možda jedno 5-6 dana ja čitam Bibliju i dođem do zaključka. I ja sam sve uradio sam. Potrudio sam se da kupim lekove, da razgovaram sa apotekarom. Tek na kraju, kada nije bilo drugog izlaza, ja sam se Bogu molio. I ja sam rekao, Bože, hvala ti što si me podsjetio. Ja kada se razbolim, ja ću prvo tebi da se pomolim. Pa ću onda zajedno sa tobom da idem kod doktora. Jer ne valja da idem ja sam kod doktora i posle on će da mi da ko zna kakve lekove. Ja hoću da ja i ti idemo zajedno kod njega. Pa što god radimo, da radimo zajedno. I to je za mene bilo jedna jako velika lekcija. Bog je uvijek pored nas, ali hoće da ga stavimo na prvo mesto. Kad dođeš u problem, kada imaš neku muku, kada se mučiš, prvo što ćeš da uradiš, moli se Bogu. To je tek što kaže. Neka se moli. Nemoj da probaš sve ostale metode i onda na kraju, Bože, sve sam probao, ali ne vredi. Nego prvo idi s njim, a onda će sve ostalo biti jednostavno. Izraz koji je napisan tu, mučili se ko, je izraz, upravo on je izraz koji kaže ti dakle trpi zlo, razumijete? Dakle, kada dođe zlo u tvoj život, drugim rečima, to su teški uslovi. Kada nema drugih mogućnosti, to je depresija, napeta atmosfera, psihički pritisak. Za sve to je najbolja molitva. Ja nemam nikakav problem ako imate depresiju da odete kod doktora jer može da vas posavetuje, da vam da što god on misli da treba da vam da. Ali najbolji lek za dušu je molitva. I ako treba idite kod doktora, ali prvo se pomolite Bogu. I on će da vam kaže da li treba ili ne treba da idete. Jer kada vi shvatite da niste sami, vi ste već rešili najveći deo vaših problema. I zato tu lepo kaže, kada se neko muči, kada je neko u patnji, kada neko žali, kada neko je u depresiji, sve to zajedno je jako dobro opisano u tom tekstu. Kad se neko muči, prva stvar, prva reakcija, to je refleks. Prva stvar što radiš, idi i moli se Bogu. Evo da vam pročitam, jer ja smatram da često zaboravljam. U 1865. godine u našem glasniku je napisan ovaj tekst. Molitva je odgovor za sve probleme u životu. Ona za sve, ne razumite za pola problema, za sve probleme. Ona nas dovodi u sklad sa božanskom mudrošću koja zna kako sve da savršeno napravi. Koliko često se mi ne molimo u izvesnim situacijama. A to je zato što nam situacija izgleda bezizlazna, nema rešenja i mi se ne molimo. Ali Bogu ništa nije nemoguće. Ajdemo da zapamtimo to. Ajdemo da ponovimo svi zajedno, ali Bogu ništa nije nemoguće. Ajdemo zajedno. Ali Bogu ništa nije nemoguće. Ajmo još jednom, nego slabo sam čuo, ove ovde čujem, ali one pozadi ne čujem. Još jednom. Ali Bogu ništa nije nemoguće. Kad odete kući i zapamtite ovo, to će biti veliki blagoslov za vas. Nijedna situacija nije toliko zamršena da se rešenje ne može naći. Nijedan ljudski odnos nije toliko zategnut da ne može doći do pomirenja i razumevanja. Nijedna navika nije tako duboko urezana da se ne može odstraniti. Niko nije tako slab da ne može postati jak.
Niko nije tako bolestan da ne može biti isceljen. Nijedan nije tako zamračen da ne bi mogao biti bistran. Bilo kakve da su vaše potrebe, Bog će ih zadovoljiti ukoliko mi imamo poverenje u njega. Ukoliko je nešto za nas izvor briga i teškoća, prestanimo da se zadovoljavamo ostajanjem u problemima i ukažimo poverenje Bogu. On će nam dati isceljenje, ljubav i silu. Čitajte ovaj tekst redovno i vidjet ćete da ćete biti ohrabreni. Prva stvar što radimo kad dođe problem, molitva, pa posle sve ostalo. Ja sam zato rekao, Jerusalim je grad molitve, hram je mesto molitve, Gecimanija je bašta za molitvu. Kada vi dođete u study centar, gotovo svi studenti svakog jutra idu u Gecimaniju da se mole Bogu. To je veliki blagost. Možete da razumete Gecimanija, tamo gde se Isus molio, tamo i mi idemo da se molimo. Svakog dana se Isus molio, a on je bio Bog sa neba, jer je želeo da ostane u čvrstoj vezi sa svojim ocem. Normalno je i da se mi molimo Bogu. Ne skraćujte molitvu. Vreme za molitvu je najdragocenije vreme. Kao što je Luter rekao, ja normalno svaki dan se molim sat vremena. A kad imam puno posla, onda 2 sata. A kada sam prenatrpan poslom, onda se molim 3 sata. Jer razumete o čemu se radi? Kada dođe kriza, kada je komplikovano, kada smo prevaziđeni stvarima, onda više vremena za molitvu i Bog će nam razjasniti kako sve da uradimo njemu na slavu. Druga stvar, je li kao veselo? Tekst kaže iz Jakova, neka hvali Boga. Da li je to automatski kod nas? Obično kad smo veseli, i mi pošaljemo jedan, ne znam ja, SMS ili poruku preko Messenger ili Viber ili sve, podelite za drugima. Ali nije prva reakcija da mi kažemo, Bože, hvala ti puno. Iako mi je dobro. Ovo što si uradio za mene je nevjerovatno. To se dešava da i mi, sećate se onih 10 koji su bili isceljeni, gubavac. Samo jedan došao da kaže, hvala ti puno. Normalno je da kad smo radosni, kao što ovde kaže, neka hvali Boga. Jer on je izvor svake radosti. Pravi hrišćanin nikad nije sam. Nikad. Tekst kaže, boluje li ko među vama, neka dozove starešine crkvene, te neka čitaju molitvu nad njim i neka ga pomažu uljem u ime Gospodnje. Da li znate kako se kaže maslina na jevrejskom? Maslina? Znate šta je to maslina? Da. Kako se kaže maslina na jevrejskom? Zejt. Vam to kaže nešto? Šta je zejtin? Pa mi smo to iskrivili i okrenuli onako kako nije. Zejtin je maslinovo ulje. Kako si na turskom? Pa onda mi kažemo, suncokretovo ulje i to isto zovemo zejtin. Idi kupi zejtin. Pa koji zejtin da kupi? Pa kaže suncokretovo. To je najrasprostranjeniji. Ali to nije, jer je zejtin maslinovo ulje. Kad su ljudi putovali, bilo gde, u ono vreme, u prvom veku, sećate se milostivog Samarijanina, onda si morao da imaš ulje i morao si da imaš vino. Ne možeš nigde da kreneš. Zašto? Zato što je vino bilo da očisti ranu. Dezinfekcija. Dakle, sa vinom očistiš i onda posle toga staviš ulje kao balsam, kako kažemo mi. Ne znam kako mi kažemo. Melem na ranu. Eto, to je prilike to. I onda se kaže, koji je simbol kada kažete i neka ga pomažu uljem? Ako čitate Zahariju
2. i 3. glavu, zaključit ćete da je Zaharij u jednom trenutku video dve osobe i pita on, a koje su ove dve osobe? I originalni tekst kaže, a ovo su sinovi ulja, Zeit, razumete što bismo mi rekli. Koji je smisao toga? Jedan koji je pomazan ima izobilje ulja. Kada pomažete, recimo Samuilo, kada pomaže cara Davida, on uzme rog. Znate kako to dođe? To se kaže na jevrijskom šofar. To je ono kad se imaju trube i oni sviraju kroz taj rog. Takav jedan rog on uzme i čitav rog stavi na glavu. I ona curi ulje svugde po njemu. To je ono što je opisano u Psalmu 133. Kako je lepo i krasno kad sva braća žive zajedno. To je kao kada se ulje sliva na bradu Aronovu. Možete razumjeti, njihove brade su brade, pošto oni to ne seku. Oni samo krajeve onako na kraju. Ja sam gledao kako oni to seku, vrlo interesantno, jer oni vole da imaju velike brade. Dakle, što znači da je ulje išlo svugde po njemu. Koji je smisao toga kada kažeš i neka ga pomažu uljem u ime Gospodnje? Sila Duha Svetoga će biti melem za rane koje čovjek ima. Da ponovim još jednom. Ulje je simbol Duha Svetoga. Sila Duha Svetoga će biti melem za rane, to ne znači baš rane, ali može da bude bolest, može da bude loša probava, može da bude pritisak ili sve ostalo. Simbol ulja je imati delovanje, silu Svetoga Duha da se nađe rješenje. I to je upravo to. Pravi hrišćanin nikada nije sam, jer je uvek Duh Sveti zajedno sa njim. Jer su uvek svi anđeli sa njim. Jer je i sam Isus Hristos sa njim. Tako da kada on je u teškoj situaciji, zdravstvenoj situaciji, slika pomazanja uljem, izobilje, mi kako radimo kad imamo pomazanje bolesnih ljudi, mi uzmemo malo ulje i onda stavimo samo ovako, razumete, simbolično. Zacrtamo kao nešto ovdje i to je sve. Ali u suštini to nije to. To je staviti ulje u izobilju da bi svako mogao da shvati da će Bog biti melem za čovjekove rane. Evo, ići ćemo još malo brže. Mi imamo veliku sigurnost kada se molimo za ozdravljenje. I molitva vere će isceliti bolesnika i Bog će ga podignuti. I onda mi tom tekstu kažemo u većini slučajeva. Jer razumete kako mi kažemo? I kaže, mi moramo da se molimo prvo, da li je to Božja volja? Pa kažite vi meni, da li je Božja volja da mi budemo bolesni? To znači da je njegova volja da mi ozdravimo. Jer se slažete s tim? Pa kako to da svi ne ozdravimo? Ja znam da imamo proces starenja i da u jednom određenom trenutku dođeš i sam razumeš da više sile nema i da došlo vreme da se pozdraviš sa svima i da čekaš dan vaskrsenja. Ja to sve razumijem. Ali znam da ima jako puno ljudi koji žele isceljenje i koji prerano odlaze, ali ne dobiju to isceljenje. Zbog čega je to tako? Evo mogu objašnjenje. Jer znate Joba iz Biblije, Job. Ja ću da dam jednu izjavu i nadam se da vas neću šokirati. Bog uvek isceljuje. Bog uvek isceljuje, kao što piše ovdje. I molitva vere će možda isceliti bolesnika. Jer tako kaže? Ne. I molitva vere će isceliti bolesnika. Bog uvek leči. Osim njegovih heroja. Ko je bio Job? Božji heroj.
Ko je bio apostol Pavle? Da ne ulazimo u detalje, vi to sve znate. Kaže, 3 put tražih od Boga. Da skine, da izvadi žalac. A Bog je njemu rekao, dosta ti je moja blagodat. I Bog nije odgovorio. Zato što je želeo nešto da kaže kroz neuslišenu molitvu i kroz neisceljenje. Koja je bila primjedba Sotone za Jova? Koja je bila primjedba? Bog je rekao, vidi, ja sam ponosan sa Jovom. Sve radi kako valja. Pravedan, boji se Boga, sklanja se od zla, sve je naj. Nema nikoga kao on. Ja sam oduševljen s njim. A Sotona kaže, ma lako je njemu kada si ga ti blagoslovio, nego skini ti blagoslove. I onda će vidjeti da će onda te psuje. I Bog kaže, vidjet ćemo. Evo, dam ti ga u ruke i uradi što treba. Crkveni otac Augustin je rekao, kada bi Bog stalno uslišavao naše molitve, mi bismo postali razmažena deca. I onda bismo samo tražili još i ljutili se kad Bog odmah ne odgovori na naše molitve. A kada Bog nikada ne bi uslišao naše molitve, mi bismo se jako brzo umorili i više se ne bi molili. Ali Bog zna šta je najbolje. Zato mi se molimo i čekamo da saznamo koja je njegova volja. Bog će isceliti vas i vašu bolest, osim ukoliko postoji jedna velika poruka kroz bolest kroz koju vi prolazite. I u tom slučaju Bog vas neće isceliti. Jer ćete vi biti svedočanstvo čitavom svemiru. Jer znate da smo mi svedočanstvo čitavom svemiru. Martin Luther je rekao, Martin Luther King je rekao, ja sam razmišljao o anđelima koji rade na ovoj planeti. I kaže, shvatio sam da najverovatnije ima puno ljudi koji kao turisti hoće da dođu i da vide ovu planetu. I on kaže, šta vi mislite kada je jedan anđel koji poznaje dobro našu planetu, na šta će onda ih odvede? I on kaže, ja sam siguran, on neće da kaže, dođite ovdje, sad ću da vam pokažem Eiffelovu kulu u Parizu. Pa šta ljude u svemiru interesuje Eiffelova kula? Ili da kažemo Taj Mahal, ajde da vidimo, to je čudo svetsko. Ma šta njih to interesuje? To su ljudi, smrtni ljudi koji su pravili nešto od mermera. Pa to njih ne interesuje. Šta njih interesuje? I onda je Martin Luther King rekao, evo šta rade anđeli. On će njima reći, čitavom autobusu anđela, šalimo se mi. On će da kaže, dođite ovde da vas dovedem ja u New York City. Da vi vidite ovde jednog čistača ulica, koji tako dobro obavlja svoj posao, kao ni jedan čistač koga sam ikada video na ovoj planeti. I to će oni doći i pogledati. I ja sam siguran da kada ti prolaziš kroz probleme i kada pevaš Bogu u slavu, Bog će dovesti i pokazati tebi kao primjer. I ja se sećam tako puno događaja u kojima sam video Božju ruku i znao sam da izvesne osobe su otišle, ali su otišle radosne, ali su otišle hrabrići druge. Jednom prilikom sam bio u Francuskoj, u posjeti jednoj sestri, imala je 90 godina. Nisam video strašniju sliku. Bila je bolesna kući. A to je bilo neopisivo. Ne mogu ni da vam pričam šta je sve bilo. I ja dođem kod nje i ne znam šta da joj kažem.
napravio. To je šok kad sam je vidio. I pitam je, sestro, kako je? I onda sam vidio da je to bio pogrešno pitanje, jer ona je bila u tako strašnoj situaciji. Sva izobličena i tako, da ne pričam sve. I ona kaže, pastore, sve je savršeno u Gospodu. Ja kažem, nisam dobro čuo, jer stvarno nisam dobro. Zbunio me njen odgovor. Sve ide na dobro onima koji ljube Boga. Ja se Bogu zahvaljujem za svaki minut mog života. Pa kažem, imam osjećaj da ideš kroz teške muke. Nije to ništa, Bog je sam. I ja sam 20 minuta pokušavao nekako da razumem koji problem ima ona. A ona je samo Boga hvalila. I ja sam tako otišao sa tog mesta uzrujan, jer sam ja vidio po ove neki drugi nivo duhovnosti. Nisam dotle stigao. I ona je bez prestanka slavila Boga. I onda kad sam je drugi put posetio, kaže me, pa kako ti to možeš da radiš? A ona kaže, ja mislim da ću ovoga meseca da umrem. Ne želim da dam priliku Sotoni da likuje zbog mene. I stvarno Bog mi daje silu i sve bolove sam podnala. Neka mu je slava i hvala. Iz mojih ustiju neće izaći ništa što je negativno. I onda sam ja začutao. I molio se za nju i otišao i nikada neću zaboraviti. I ja kažem ovde, i molitva vere će isceliti bolesnika. Osim ukoliko je to za pouku čitavom svetu. Ja ne mogu da vam kažem da li ste vi Božji heroji. Ja ne mogu da vam kažem. Jer mi ne bismo volili da budemo Božji heroji. Mi bismo volili da budemo isceljeni. Ali u izvesnim situacijama mi postajemo primer ostalima koji mogu da prođu kroz dolinu sena smrtnoga i da blagosiljaju sve. Ta žena, nikome nije izblagosiljao kao ta žena koja je živela svoj poslednji mesec. I ja sam bio promenjen kad sam stigao kući. Moram da stanem ovde, neka vas Bog blagoslovi, neka vam pomogne, da možete da shvatite da je molitva najveće blago koje vam je Bog dao. Kroz molitvu imate direktan razgovor sa prestolom blagodati. Kao što kaže Jevrejima 4:16. Da pristupimo, dakle, slobodno ka prestolu blagodati. Da zatražimo, kako kaže tekst. Evo, sad ću da ga pročitam ovde. I to će biti naš zadnji tekst. Jevrejska poslanica, 4. glava, 16. stih. I tako, slobodno da pristupame kon prestolotna blagodata, za da primime milost i da najdeme blagodat za blagovremena pomoć. Pomoć će uvek biti blagovremena. Ali Bog na prvom mestu. Ne molite se na kraju. I imajte poverenje. Neka sila Božja deluje u vašem životu. A onda kada dođete u Jerusalim, onda ćemo zajedno se molimo tamo. To će biti na blagoslov i vama i nama. Mi imamo, i ja sam stvarno pri samom kraju, mi imamo otprilike 2 velike institucije. Jedna se zove Advent House, druga se zove Adventist Study Center. Ako odete na internet, možete pronaći to. U Advent House imamo 18 kreveta, u Adventist Study Center 32, tako da do 50 osoba možemo vrlo korektno da primimo. Ako vas Bog pozove, dođite i zajedno ćemo gledati
mesto gde je Isus naučio ljude da se moli Bogu i mesto na kome se Isus molio Bogu. I kad se vratite kući, nastavite da budete ljudi i žene molitve Bogu na slavu. Amen.